definitivno košarka treba pripadne košarkašima, to je ono stalno što se priča u Srbiji. Evo ga, tu je Nenad, tu je Bolić, pa takvi se moje desne i Saša sa leve i Saša sa desne strane. Svi smo neki košarkaši bili, potičemo iz tog sveta, prema tome oslonite se malo na nas više, dajte nam malo podrške, pa će onda biti i srećni neke i biti neki sportski rezultata. Naša sada, mislimo kažem, u glavi je ipak da vidimo šta možemo da uradimo za ove pripreme za kvalifikacije, koje su dve utakmice, imamo 25. i 28. Tu ćemo morati kratkoročno da delujemo, da se pripremimo, da vidimo, a kad se to završi, onda ćemo imati daleko više vremena. Ja sam tu dao neke izjave, pa su me onda pozivali, ali što se to je deo našeg podneblja i deo našeg posla, da tako kažem, da sam se udvarao Jokiću, ne samo da sam se udvarao, nego ću se svakom udvarati. Znači, svakom igraču ću se udvarati i objašnjavati mu kako je mnogo dobro za njega da igra za reprezentaciju, kako je to dobro za njegovu karijeru. Prema tome, vrlo jasno, poseta igračima će biti kao da, pošto ja nemam svaki dan trening, to će biti treniranje sa poseta. Na neki način, ja sam, neću biti samo trener, nego neki mentor, posjećivaću igrače, razgovarat ću sa njim, gledat ću utakmice,